I šta ima novo ljudi, ovdje je opet Trnut Blasters. U novom kafeu sam, u Pol Milke kafe. Od nekog sa Facebooka sam načuo ovaj nič. Ok, respektovat ću tuđu privatnost i neću da otkrijem ime, ali opet ovaj kafe, Pol Milke kafe, kako saznajem, poljski kafe, ali pravi vrhunske američke palačinke, ljudi, znači. Ja nisam... Najbolje, najukusnije palačinke, jesu malo slatke, ali imaju baš tipičan, specifičan ukus i po meni su ono fantastične, znači ja nisam mogao da verujem. Znači ovo je brutalno, kako je bolesno dobro, jebote, znači ove palačinke se, znači, zapravo samo moment samo da sklonim ovu čašu od Coca-Cola, evo, znači da se vidi, američke palačinke su samo baza, znači 240 dinara. Plus ovo što sam ja dodao, ovaj ketchup mayonnaise i ovaj rusku salatu, ali htio sam, ne treba mi ovaj rusku salatu, ali htio sam ja jaje, krastavce, čili, svežu povrće već imam, a i vare sam trebao da naručim gladni i to ovaj put i pomfrit, znači to je otkinulo bi. Dakle, od omleta u ovom kafeo ima kombinovani kao kod kuće, mediteranski dobro, pikant, malo ljutkast, da, i naš, znači naš slavni sandvič, klub sandviča pršutom, to bi mi bilo izvanredno predobre. Nadam se da ću sljedećeg puta u novembru isto nešto da naručim sa chicken mesom, zatim milky sandvič od tortilje, ima tortilja wrap, punjene prežidnice, znači samo da vidim. Znači, to bi otprilike trebalo da bude to. Ajde, pozdrav. Sad ću da pozdravim ovu slatku američku palačinku i sledeći nas neki šta pogledamo. Pozdrav!